Braćo, danas i Padin i Šonadin, vjerovali vi ili ne, na zahtjev mnogih vas odlučili su da naprave najveću petardu u Minecraftu koju ste ikada vidjeli. Orma na početku, ostavite like. E, Jesse, Rocky, što ti vrtiš? Vrtim se, koliko sam lud. Jesse, šta ima ljudi? Pa Jesse, ljudi, kako je? Ej, slušajte me ovako, ovdje piše, budi kralj. Ostavi like, znači kratko i jasno, a ovamo jest, piše, Impe, pročitaj šta piše. Kaže, budi kralj, ostavi sub, znači, ja što ne mislim da ti ispalo jaje. Like i sub, nije majmune, ja, ovo je tokoške, ovdje je bilo međane, ja, budali čovjeka. Dobro, uglavnom, braćo, znači, šal na stranu, danas stvarno ljudi pravimo petarde, znači, nema, mislim, najveću petardu, ali prije tog, znači, imamo da istestiramo ovaj, one neke ostale petarde koje su nam ostale, razumiješ? Mislim, nećemo opet sve, realno, definitivno da nećemo uspjeti sve da testiramo. A ja ima i dobro, ima i buras, puno možemo i snimat, znači do zore ljudi, ako budete htjeli još ovaj koju epizod, slobodno pišite. E sad, koju ćemo da bacimo, Impe, ja ne znam više ni koju smo bacali. E, imamo ovu neku timer dinamit. Dođi Bože, ali čekaj, da uzmi jednu odavde, baci jednu odavde, eto. Jo, ali bro, strah me, ovo nešto, pa čekaj. Spet. Evo ova, ultra light neka. Aj. Valjda nismo ovu, hoćemo ovamo bac, evo ovdje. Aj, bac, aj, možemo. Hop. Pa dobro. Ode drvo. Pa dobro, vidi, nije loše. Ali, pazi ovo, Impe, ovo mene interesuje, brate. Timer, šta je ovo? Ovo vidi ovo izgradi, Roki. A to vratno ima timer, 5, 6, 10, 15, 20 i pukne, bum. Kaka je ovo zgrada ovdje? Ne znam, uništi je, hajde. Hajde, idemo, bam, timer. Petarda. A jaba, vidiš. Impe. 5, 4, 3, šta je odbrojava, gdje piše? 2, 1, 0, BUM! Alu, ništa ovo Impes ne dešava, vrat. Ne radi ova što ne. Ne radi, ja mislim da ova petarda, čekaj ba Impe, nemogući da ne radi, brat. Evo je nešto mijenja boje izglede, jel? Crveni. Uj! Uuu, pa treba još 16 godina, Impe! O, kod ove velik fitilj, razumiješ, dok izgori... Ja velik fitilj, aj ti nađi neku ovu petardicu, ja. Ja, evo, dobro. Ima u čestu, brate, ima ajde, u čestu. Ajde, bacam ove, znači, iz česta prvo. Odmišlja, evo, aj ti uzmi tri iz česta, ja ću tri iz česta. Evo, ja ću ovu dobro. I ovu. Evo, ja ću ovu... E, čekaj, ovu smo testirali, ovu fizik. Ovu i ovu. Ajde, može, ko će dođe prvi? Ajde, prvi. Ti prvi sad, ajde. Evo, ovdje idemo, evo, tri, četiri, sad. Pa dobro, vidi, nije ništa specijalna petarnica, međutim, pa sad ovo Impe, ja mislim, ova se zove Eru dinamit, kao Eru petarda. Aj, vjerojatno, uj, dobra. Uj, brate moj. Uj, gledaj, strila. Gledaj ovo, pa ovo te ubija da ne znam kakav armor imaš na sebi. Uj, koji su strile, mogu ja sad? Ajde, sad ti. Evo, hop. Uj, šta je ovo, pa Impe? Šta je, kako šta zove? Tunele praviš. Pa majmune, pa tunel dinamit, jel? Tu smo bacali međede jedan. Misliš? Ima ova, ne mislim već znam, ja lično bacu, ima ova nether neka. Ovo, brat. Impe! Vidi ovo, napravi nether, bukvalno! Jabola nether petarda, ljudi moji, znači nether napravi nether, mislim nether petarda. Ovo sad, vibu, dalje. U, vidi ovi ova druga boja, Impe. Stani, vidi ovo, vidi ovo. Hajde. Šta je? Šta je ba ovo, Impe? Vidi, približi ih. Gle ovo. Hajde. Vidi ovo. Ali mene, ako blizu, brate, približi. Ej! Proba, ne, alo, Impe, alo, izbjeg ovo sa majmune, ne ratu. A ovo ljudi, evo ga problem. Nećeš više, buraz, znači ništa vidio nisam. Daj vam da vidiš kako je, bac vam petar. Eto, ja dobra petarda, pravo. Nemoj da ti bacio na desni klik majmune, ajde. Ajde, pa vidi kako je men bilo majmune. Da se vrtim godinu dana, nemoj više. E, vrti. Ne bacam više, prestoja bacam. Čekaj, imam još ovu. Znači, ovo me isto zanima. Next year remove, ajte me, dođi vam. Halo, dođi ovam, vidi. O, ljudi, ovdje ova zgrada Impeba. E, moramo naći neku dobru petardu da uništi ovu zgradu. O, mislim da sam našao. Mislim da nije ta nešto dobro, malo, nije mogu nešto, ja naći vidi, uništila je pofino ljudi, pazite ovo, pola krova, više od pola krova nema, ajde naći. Sad, mogu da neko, ali ajde, stvarno. Ajde, bro, stvarno. Evo. Nemoj sad da... A? Nije neka posebna... Vidi, nama je cilj... Šta si uradio, nije se niš desilo. Impe. Dobro, o tom potom što se nije ništa desilo ljudi. Ja mislim da je ova jaka. Evo, koja je to, molim te, sam da vidim ovakvu... Crna mamba. Crna mamba, znači to je Rocky, ne daj ti bože nikom. Dobro, daj da ja vidim. Ja mislim da se nije desilo. Stan, tunneling, imamo, evo, dripstone, ajde da vidimo kakva je ova. Aj.
Uuuu, ali vidi. Mislim da će da padne snijeg uskoro, što ne? Snijeg? Aha. Da, definitivno, definitivno je pao snijeg. Ništa, slušaj Impe. Ja mislim da je vrijeme sad da mi započnemo zapravo ovaj, sa onim što smo trebali da započnemo, a to je, Bože. Znači, najveća petarda u Minecraftu ljudi. E sad Impe, paz, pošto smo mi već u kreativu, što se uradio Majmune 1? Hvala te dođi da... Što je ovo? Meteor, vidi ovo, dođi. Pa bacali smo meteor međede jedan. Evo ovo, selce ovdje, dođi molim. Ja pa znam, ali bacali smo meteor. Nis. Ako bacaš meteor. Jesmo u prošlom lijepu god. Gledaj, bacim ovu petardu. I gledaj sad. I dolazi meteor. Jeff. Ovaj, vam. Uuu, nismo, jel jesmo? Nismo ovu 100%. Znači ima ih više, Boraz. Dobra i ova ljudi. Vi napišite slobodno dole u komentarima koja je vama najdraža. A ti dođi sad ovamo, dođi ovamo. Znači da ne dužimo više. Slušaj ovako, uzmi čarovnu cjekeru, znači pošto smo u kreativu, imamo pravo da pravimo, znači, ovu kreativu. Šta, hoćeš sad? Pazi ovo, prvo ću ja ovdje da ovo sve poravnam, razumiješ? Nemoj bolan, pa ajmo tamo u selo. Misliš u selo, kakve veze ima? U selo, brate, mili, ja mislim da je u selu zanimljivije. Ajde, ako hoćeš, ali nemamo gdje. Da, razne se cijelo selo. Pa ne, daj Bože, da će cijelo selo, Impe, ja imam plan da mi raznesemo Minecraft, znači, ako je to moguće. Evo ovdje, stavimo je, evo na ovo brdešće. Ajde, eto, može. S čim ćemo i kako ćemo? Ja bi vidi, nek bude možda mix crno-crveni. Može. Može. Od čega ćemo, brate? Možda... Pa od vune, ja mislim da vuna lijepo gori. Vuna ili možda red concrete, brate. Vidi Impe, nema šta gori, ona će eksplodirat, Roki, ne? Ja upravo si red znači, concrete, može. Znači, ide concrete crveni. E sad moramo, znači ljudi, stvarno ovo će da bude jako velika petarda. Vidjet ćete na koji ćemo je fazu zapaliti, znači ona će imat svoju funkciju nutske Riki. Vidi ovog, alo, vidi malog villagera. Dobro, znači, slušaj, ajde idimo zajedno, brate, gradimo. Znači još tamo. Ajde da napravim ja outline. Ajde s te strane. Ajde ja s ove strane. Znači ovako ćemo ljudi moji da idemo. E sad koliko ćemo u širinu? Uj pa baš mora biti velika. E računaj ovo vidi. Viš što sam ja ovdje napravio ovaj čošak. Znači računaj da i on bude jedan takav. Joj, ali vidi ovu Impe. A šta? Ne mogu ja od ove kuće i vamo previše da idem, ali ne vezi. O, da je ovo i kuću, koliko je ovo, toliko i ono mora biti. Sve znači, komplet. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mene ide kroz kućim, ali nek ide. 17, 18, 19, evo ga. Čuješ, idem kroz kućima. Nek ide. Da sad ide ovako. Ovako, ovdje, zahvati, kuće zahvati, vidiš. Ja, evo, zahvatilo je, čekaj, pa gdje ti ode ovamo preko? Pa, što ima veze? Ja sam izračno 19, aj ne veze, kako god, onda ću sporušiti ovo, to je to, i sam sastaviti to s tim, to je ti je to. Ja. Može, znači ovo je kao taj neki outline, razumiješ, sad ćemo ovo iznutra sve da izbrišimo, a ti uzmi ovu čarovnu sekeru i diži ovo uvi, Simpe. Kontaš, uvis gdješ. Može, čekaj, sam da skontam kako ide, razumiješ. Samo ti, ja ću u sredini ovo da ovdje, razumiješ, ono što se kaže, ovo napravim, poravnam. Znači da vidimo tu tri bloka, tri bloka. Znači, ajmo sad ovdje, dva, tri. Oj, kolika će ovo petarda da bude, pa ti nisi normalan. Biće baš velika petarda, evo ovako ljudi. Dobar, i moramo ovdje isto. Znači, ajde ovako ćemo. Vidi mene, ja uzem ovu sekru međed. Ne vezi. Slušaj, nadam se da će ovo dobro ispast. Hop. Auuu. Uuu, Impe, čest ti očao majmune jedan. Gledaj. Pa mi smo stvarno uništo ovu. Dead air. Jo, koliko. Impe, pazi ovo, vidi ovo koliko će, još će biti dubine ovdje koliko hoćeš. Znači sad ne vezi drugače. Aha, pa gdje ti to sad srediti? Sad će ovo srediti sve fino, ljudi, kulturno. Razumijete, znači mora tu izgledati kako treba ili nikako. Dobar, ovdje ćemo znači ovako i bukvalno sad ću samo ovo da uništim, pazite ovo naklik. Ma nema ovo da bude... Što će ovo da bude prejako, brate, ovo će da bude masivno. Čućeš. Levo sad, bam! Ovako, ajmo opet set jer, dobar. Ja se bojim. Au, Impe, ja raštiti ovo unutra, brate. Ej. A gotovo, ovo ima da ode sve gdje ne treba.
Joj ljudi, ja moji braćo moji, i mene je strah iskreno. Ja ću ovdje ovo tamo malo da saredim. Ovdje istoćemo. Čekaj, ali dobro, ne moram ovo skroz do dna da ide. Bitno je to tu, razumiješ, ovo ćemo svakako popun sa TNT-em unutra. Znači ljudi, čulite, sad ide TNT, ali ne bilo kakav. Znači unutra ovde ide običan TNT. I, pa je, dobro, ja običan, ali na kraju idu, znači ovi neki specijalni TNT-em. Znači paste ljudi, ima neki ovaj freeze TNT, to će isto da bude zanimljivo. E sad vidi, ovo meni bilo lakše da je u kocki, brate, ali ne veze. Ajde, o tom potom. Neka, znači, hajde, šta ovdje ćemo jedan TNT i ovo ti nisi napravio. Ajde, napravi ovaj čošak, taman da ja postavim. Koji čošak? Evo ovaj, ovaj. A, ovaj, aha. Ja napravi ovaj dobro, zid. Dobro, dobro, čekaj, čekaj. Na brzinu. Znači, to je, evo, to ide, ljudi. Ide. O, znači, buraz. Baru sa unutra spajku. Ide baru životom, Roki. Baru, ti ide, znači, pun gas, ništa se ne skirajte. Šta bude, bit će, treba mi ovaj ovamo zid, ovaj tu. Aha, a, evo sad će. Ajde, sam tu otpusti na brzinu, e bomba. Znači, ajde, rećemo od prilike do ovdje da ide, znači ovo. Uj, kom pojmo, vratim. I jo, Impe, ja sam u zid. Ajde, nema veze. Što sam zazno stvar? Aha, pa nema veze, lako je to popraviti, pa lako je to popraviti. A nemoj to da radiš, da moramo popraviti. Nema veze, vidi, oj, vidi petarde, vidi petarde. Ju, al buraz, vidi TNT-a unutra, Impe. Ma vidim, šuti, zeznu stvar, meni... Što sam bolam zeznu? Moram da popravljam. Ajde, ba ne prd, tu sam imaš čošak jedan popravlj. E, kad nije prije popravlj. Nije bio samo jedan čošak, šuti. Dobro, e sad, slučaj. E sad mislim da ti ovdje ostalo lušta. Šta mi je ostalo? Ajde ti džem, tu stranu, ja ću ovu, pa vidiš. Ovdje, ajde, ajde, ajde. Aha, ajde. Znači ja ću ovu stranu, znači ovdje postaviš TNT ispred Impe i onda tu, razumiješ? Evo, evo ga. I onda ćemo ovdje ljudi isto postaviti ovo. Moram ja izaći Impe prvo odavde. Malo prije kad sam postavio, ja sam ostao u TNT-u. Znači u TNT-u sam ostao. Op, bomba. E sad, slušaj, ja sam za ovo ostatak manuelno da postavljamo. Znači sa ovim nekim raznoraznim TNT-u. Ti normalan, druže. Pa nećemo previše Impe, još malo. Pokvarit ćemo sve. Ne, moramo, burad. Razumiješ, ide random. Aj. Ne mora sad biti idealno radno, kontaž. Već samo u tragovima ćemo ostati. Restart. Čućemo šta će biti. Znači ljudi, pazite, lako je moguće da vi ovaj video i ne gledate, bolje rečeno. Lako je. Znači moguće. Meni ako kreša komp radi ovog, ode sveđe ne treba. E, slušaj, imam još jedan zadatak za tebe. Ti ćeš fitilj da napraviš. Joj, može. Koji TNT ljudi moji uzi. Ima ovaj nuklear, njeg nećemo, njeg smo onda testirati. Nemo njega, nemo njega. Šta je ovaj Imper Reaction neki TNT? Ja znam. Ovaj nismo testirali ljudi. Znači ovo je sad, znači baru troki, ide baru životom. Dobro, nećem ovo isto ovo ovako. Ovo nije običan barut, ovo je ono kad stavljaš ovo je... upalo olovo na kraju. Ja, Roki, ovo ti je znači porpala level max ovdje, ja mislim u ovom svijetu da smo sad nećemo više nikad bit. Nikad, a tamo sam mislio ljudi vidi, moji, volio, ja volio bi brate da preživimo fazon. Neka. Ja volio, ja volio ima da Impe, se ja... E, ima TNT puta 500 ovaj. Nemoj više. Misliš? Da, još koji bura. E, a znaš šta se ja plašim? Evo, ikša krenula, a uš. Znaš šta se ja plašim? Šta se plašiš? Da neki TNT ne uništi ostale TNT-eve, da ih sam ne obriše, razumiješ? Kako će iba uništi? Mislim, obrice, kako? Pa, naprimjer, sad staviš na tuneling TNT. Dobro. Znaš, napravi tunel. Aha, neće, ja baš gledam od prilike koji postavljam. Znaš šta bi trebalo da možda? Mislim, ne znam do duše, a? Šta bi trebalo, bro? O, dozdo zapaliti, dole fitilj napraviti. Dole fitilj napraviti, aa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 
imati jedan fiti. Kontaš, a, čisto dobro, da izgleda ono... ne valja od ovog. Stani. A čekaj, daj brate da zatvorimo. Ajde sad. Onda da popunimo ovu. Hoćemo opet s ovim običnim TNT-om ili... Aj ti onda to zatvori. A ja ovako ti ćemo. Ti zatvori. I to je to, ljudi. A braćo, ovo će biti svega, vjerujte mi šta vam kažem. Lajkujte video, obavezno, ukoliko još uvijek niste, jer sad je pravo vrijeme. Nema laž, nema prevare, vidio bi udali već ovu zeznu. Evo ga. E, tu, aha, Steam stako je zatvorio, dobro. Aha. I ajde stavio najto. Sredini laž. Ih, a ne mora biti na sredini, brat. Sačko je jedan ovo, mora biti na sredini. Ajde. Možda nije. I nije, još tamo naprijed. Evo ga, evo ga. Ovo je sredina, stavi tu zelenilo. A ovdje toga... ćemo ovako da stavimo nek ide dvije. Kao, ja, ali nek ide, može i da ide random. Ja ću ovo podzat gore. Aj. E sad ne bi ja kroz sredu samo da ide piti, nek ide ovako malo nakos oroki.
Možda. Aj, kako god ti hoćeš. A nemam pojma, možda je bolje sam na sredinu staviti ovu i to je to. Ajde. Svakako ljudi ovo će... Nije ti biljka. Ma ja, i to što kažeš, ali... Evo ga. A treba čekaj. Malo deblji fitilj, ba šta je ovo što? Pa treba, brate. Ali vidi, nije ni loše. Nije ni loše, ni ovo. Vidi, ne moram možda čak ni da idi do dna. Ajde ovako. Samo vi... Eto, eto. Bomba. Buraz. E sad mi smo rekli i crvom boju da ćemo staviti timpe. Znaš. Može stavi X-eve one. Ja. Ne pogledaj odavde kako izgleda. Ne, ovo je bomba, ljudi. Mislim, ovo, vidi, ja kažem ovo je bomba, ovo je stvarno bomba. E sad, kako ćemo ove X-eve, ja pojem, nemam, ja sam više zato da mi kao random postavljamo ovako ove blokove, čisto reda radi. Može. Kontaš, malo aha. Samo da nadodamo i to je to, ljudi. Znači da ima kao još neka boja tu i gotovo da vidimo, ma dobro, nije ovo loše ni sekunde, dodaj ti isto ni tamo. Znaš kako me zanima eksplozija, ljudi gledajte video do kraja da vidite šta će da se desi. Bukvalno, trenutak izde još malo, slušaj, sad ćemo da izvedemo ovdje dole, znači redstone i onda ćemo da zapalimo i bježanije. Pravi fiti ljudi moji ima da bude, dobro, da vidimo, ma da, evo ovdje još malo dodamo. Hop. Mi se ko beg, ne potrebuju ništa previše truditi, ali mi smo se i potrudili da ti ja kažem. Ja. Hop. Znači pasite ovo ljudi, idemo na brzinu. Provjere su svi zidovi ono randomizirani s ovim crnim. Jes, vidi ovamo rupa ostala. Dobro, sad ćemo to da piksamo ljudi. Ovaj zid nije ništa, nisi ovaj zid ništa. Čekaj, evo radimo ovamo ovdje, ima rupa impe ostala, znači vidi se TNT-evi, mora se to zatrpat, znači to je sigurno. Da, koji TNT ne pobjegne, ali ima živ pobjeć, ali čuće se. Hop. Evo ga. To je još malo ljudi, moj još malo još, i gotovo. Još malo, baš bukvalno još malo. Evo bomba, ga, to ja mislim da smo završili. Može ovo ovako, eto ga, ništa, slušaj, impe. A? Ajmo brale, pošli dole. Kako izgleda? Čekaj samo ovdje, ovo bomba izgleda iskreno, sviđam se. Eto ga, to je to. Da, definitivno sad da je gotovo ovo. Roki ne laž, ne prevari. Znači, pruši tebi tu čas da aktiviraš. Normalno, stani ovdje. Isto malo fali, čisto da dodamo. Odlično. Da vidimo sad. Evo iz ovog ugla ljudi kako izgleda. Samo sekund, evo ga. Impe, kako izgleda petarda, brate moj. Pa šta je ovo, šta smo napravili, Rocky? Evo ga, Šone. Jess. Napravio sam da li Jess izgled. Eto ga. Joj, čekaj, ovdje ćemo postaviti ovo. Sad mi treba torč, je spreman ti, ljudi. Ajde. Pazite, vi ukoliko niste lajkovali ovaj video, odmah to urate. Ajde, požuri, okreni se. Evo me, Impe. Idi, au, Impe, već laga nešto. Au, evo ga, vidi se kada se uništava. Vidi se da se uništava. Dobro, Impe, jes tu, brate. Tu sam, priđi malo da čuješ TNT. Evo me. A nije. Prilazim, jel stalo? Nije stalo, ba, Impe, puca. Puca nešto. Jel stalo, Impe, ba? Stalo, ili... Nije stalo, kako stalo, Rocky, kako stalo? Ono polako puca, reklo bi se. Baš polako, brate. Ne, ja mislim da ne može jednostavno da očita. Boga pita koliko ovdje ima blokova. Možda smo im pretjerali, a laguje već. Vratlo me, Impe. Vratlo me za 2 km unazad. Ja prišao unutra, da vidim šta se dešava. Ali ne čujem zvuk igri. Ne čujem nija. A ovo je žestoko, znam kad dođe gore do ovih. Znaš šta mene zanima, vidiš što je najjačim. Ja, dobro si ti. Ne, ovo je puklo, 100% Šone. Evo, gdje me vratilo, brate. Mene nije sad vratilo, ali evo ga pada TNT. Pada. Znači, očekujte. Ja kod vidim, u realu Minecraft svijete, ja mislim da ovo već eksplodiralo, već se tamo je, razumijem. Ja. Mi kasnimo, debelo. Ajde, Rocky, hoće li ovo eksplodirati ili neće? Evo ga, puklo. Definitivno, ljudi, uništili smo Minecraft svijet. Ajmo ponovo da uđemo, da vidimo šta se desilo. Ajde, moram. Ljudi moji, ušao sam upravo na server, Impe, pogodi šta. Halo. Evo i mene. Petarda nije eksplodirala, Impe. Slučaj. Slušaj, ja mislim da znam o čemu treba se radi. Treba odozgoj. Moramo je odozgoj. Ja te kažem. Deti, slučaj, deti, vrijeme popravi.
Evo vrijeme. Ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, pogledajte mi gdje je nas vratilo. Mene vratilo u petardi sam bio, brate. Ma ja sam bio ovdje gore. Ništa, ja palim sad ovaj pa kut puklo na puklo. Bija sad. Kut puklo na puklo. Ko je do to garantim peba? Gdje ćeš od ozdo? Ko pali petardo od ozdo? Šut, ja palim. Au, evo ga. Ipe, mislim, Ipe, ne čujem te Ipe. Ne čujem, ja, tebe grdavim. Ljudi, ode sve, meni stvarno kompjuter će crći. Šone, meni će crkni kompjuter, ovo ne radi, Šone. Ako mi crknije kompjuter, ljudi. Ti skrim. Ja, ne znam, snima, vidim da snima, ali... Ako sve kreš, Ipe mi je pukao, znači Ipe te više ne čujem. Vjerovatno, Ipe mene ne čuje. Au, ljudi moji. Čije ova budala, on stoji u mjestu. Alo, jel me čuješ? Au, ljudi, jeste vidjeli ovo, braćo? Jel me čuješ, Šone? Nema, ode ovo. Ma, ode ovo, je još gore ekspoz. Šone? Definitivno, znači Discord smo uspjeli da ugasimo. Jel me čuješ, Šone? Sve su prilike, daćemo i kompjuter, znači to je to. Mislim ja, Šone, da... Braćo moja, ma java puca ovo. Pogledajte ovi veliki kocki, braćo moja. Pogledajte vi samo kako ovo izgleda, nema Impe se ne kriječe. Alo! Impe je stvarno crko kompjuter, očekujem da mi počne pisat, onda je ovaj, na telefon da mi počne slat porke. Znači, i da mi govori kako nam ovo nije trebalo. Bratine moje, pa pogledajte vi samo ovo. Vidi, sad smo dosta više uništili ove petarde nego inače. Što je uništavamo. Alo, Impe! Alo, da čuješ? To je to, braću. Impe! Alo? Pa šta ti mene čuo sve vrijeme, jel? Pa ja te me čuo, to da tebe nešto bilo što. Ljudi, znači ovo je prekid do mene bio, vjerovatno ste ga i vi čuli, braćo moje. Slušajte ovako. Svidio šta se desilo, majmune jedan. Evo, ovaj, vidio sam bolje da nisam, iskreno, ovo je bomba ispalo, braćo. Peske me se isto tako ugasio i kamera je crkla. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako želite još ovoga, pišite nam dole u komentarima. A mi se vidimo i čujemo uskoro u sljedećem. Aj zdravo!